Dečko, spavam prvi put, nosim jastuk. Majke, ne mogu spavam bez njega. Ti ga zavljačio. Ako mi se nešto nekad desi da sam bez njega, ja hoću da umrem. Hoću da umrem. Šta radim? Čekaj, svuda nosiš jastuk. To je jedina freak stvar koja je ba. Svuda je jas. Svuda, svuda. I kad letimo avionom, ovaj. Kad radim, kad znam, uvijek nosim s ovom. Stojim u tom troliju. I kad vidimo spavamo, nosim pari. Nemam taj obred, ritual. To je jedina stvar koja je ono, bez koje stvarno ne mogu. Kad sam bila mala, pokušala mama da me odvoji. Kakav, to je bio haos po kući. I onda je dostao. Aj, šta ima loše, brate, jastuk. Ja nemam te rituale, ništa. A on nije ritual. Nego šta je, aj majke, šta hobi možda? Ne, nego nešto bez čega, ono, navikla sam i to je to. Što problem? Pomoćne glagole bez... Da, ali imam ja. Da li moguće je? Što on radi, boli ga uvore? Sad je kući sigurno. Gde kući? Sam nagledao i smeo se. Njega je 100%. Ja sam gledala iz mrtičke to. A? Ali radi ti je ludilo. No, brate. Kaže, meni je pomoć. Kada ona trebala da uđe, kao bilo pitanje da će uđe, kao ne brez njima. Kaže, naš ono kao, brate, on nikad naš. Ali nije. Ja kažem jutra. Kako mi je računalo kod vas? Dobra, s njom si u kontaktu od kada sam ušao u Rijal. Kakva je to veza od mesta dana, da? Oh, Jackson's baby, right? Vojki ispog pa... Da, se vratio. U mene. Što zbog tebe? Ovo će nas morao savjeti. Ne, ne, nisam to što je gledala. A ništa, ja ovako prezvezati ću ništa. Nego su stalno prozirali Vojke, Vojke. Pa tako i zovu Andrija, Andrija, Andrija. Hajpovali smo ga. Ne, mislim, ono... Nije to njegov stil. Stil. Ispod njegovog nivoa, po meni, bar. Znaš što bi rekao da će Marija dođe nikad? To je rekao slovo za mene. To sam i ja rekao za sebe. Ali ona je bila već reality, ja nisam. Poslednji? Poslednji. Ne, brate, koji ti je? Gde je tamo gde je toplo, bre? Gde je tamo na veš čist? Poslednji, preposlednji. Na pilić je odmah tebe smeti. Šta? Na pilić je odmah smeti. Kako na pilić? To je tvoj prdež, budalo. Šta? To je tvoj prdež. Pa na pilić je smrdio. Aha, tvoj prdež, aha, okej.
Budala. Sam slabo nešto jela danas, što nema petit. Ne znam šta sam jela. Pojezno samo one makarone imati. Ja pojela kobasice jutro si to to. Prodala sam žiži kobasice za 200 dinara. Prodala? Da, od prošlog puta mi ostale neke ističe roba za 5 dana. Moram da kažem ti to. Koji si ti smradi? Da si joj rekla da ističe rok. Šta? Mhm. Da li realno je ovaj? Evo, opet mi se prdite. Pa prdi šta je, bre, ozbiljna sam, stvarno mi ne smeta. Mene smarate, pilići. Ali veruj mi. Slobodno, brat, šta ti? A nije se čuo tako tamo? Čuo se još više, brate, tamo imaš eho. Ja sam živjela sa pola čovjekom, pola predežom 5 godina, bre, šta ti je znaviko. I to mi je gore sam. Puj! Nije strašno. Nije strašno, stvarno. Ne znaš ti šta je smrad. Majke mi ne znaš šta je smrad, ako je tebi ovo smrad. Smradno? Majke mi na piliće smrdi, kad sam dao čistio. Pa šta, ušlo ti je to? Pa u disos. I onda mora da izađe negdje. Ako šetaš tamo tamo da je priroda, onda prdiš samo ništa je smrdi. Šta, nisi to znala? Kako bre spavaš, što se... Kao embrion je. Ja moram na stomaku, inače, kurac. Ja spavam na stomaku. Vidi. Mislim, ovako idem na stomaku. Ne mogu ovako, nikako. Jedino nešto to... Ali ono počeka. Počeka. Prvo je pršnjavala. Sam jedan slušaj, 24 sata sam mi slušala kako plače, pati i ostale stvari. I onda kad sam prestao da radim ta sranja, onda je rešila za trubu. Brate, ja nemam ništa, apsolutno nemam nikakve veze s tim. A ne, pitam ja ti tebe kažem, njena osjećanja, ja... kako ona rešila da se... Pa, brate, kliknulo je. Više je pun kurac bio svega, tebe gledanje u realitiju, šta radi, šta si radio i ne znam. Ne znam. Znaj, brate. Ali ne znam. Znači, ja sam s njom bila 24 sata kad je bilo teško. Sad kad je više nije teško, sve smo zaljubljena, da li je stvarno ili nije, ne znam. Kad je čula da ulazimo ovdje, ona mi je rekla, prenesimo to, to, to i to. Ako budeš smela. Pitala sam produkciju, ja smelam, dozvolili su mi to, to. Čekaj, znači, nelogične su mi neke stvari, brate. To opet ti bolje znaš nego ja. Ja znam da je ona meni kukala, patila, plakala 24 sata na telefon. Do kada? Do... Slagaću te, pa ima mjesec i po sigurno. Mjesec i po, to ti pričam. Da, mjesec i po, da. A ja ne jebim već 2,5 mjeseca. Ne znam. Znači, dok sam jebao, njoj je bilo do jaja, sad kad sam prestao... To je klasična ženska sueta, znači ona... To je samo još jedan dokaz, brate, da nju održava samo kad ja jebem druge ribe, brate. A kad sam cool, ona nju pumpa neki batica, razumiješ, brate? Pa, brate, otkud znam, možda i njoj trebalo vremena da ne znam, te oplače, što bi rekli. Šta me oplače? Nisam otišao na robiju, brate. Pa, nisi otišao na robiju, a si radio šta si radio. Znači, svađala se s Kevom oko mene, bilo ludilo. Sa svima živim. Ja znam sve to, brate. I na kraju, kao šta, za džabek. Pa, ali ti si stavio njoj do znanja da je definitivno za džabek. Kako sam pa stavio si do znanja? Sam prestao da jebem ribe u reality. Ali si jebao u reality. Ali tad je bi plakala, pa sam prestao kad sam saznao i onda je kao... Viš ti šta ti žena, brate. Kako ti je dao tu pastu? Zoran. Ne stavljamo pastu. Ma nije, ba bojim je kurac. Ovo je, brate, Božji znak, brate, da se priklonim dalje oko ribe koja... Definitivno ne zaslužuje, brate, razumiješ? Znači, ja kapiram sam nju povredio da, te, bra. Da. Ja kapiram to. A kako ti možeš da odiš u drugo stanje? Znači.
Pa normalno. Ono, je li ona svjesna da će mene izgubiti zauvijek? Ti ne znaš šta je to tebi, brate. Znaš koliko ona luda, brate. Ona meni ne da mira napolje, brate, razumiješ? I ja sam prosto za njom, ali brate, ona nije normalna. Ona je sad navikla bez mene. Je li ona svjesna da ću ja izaći nekada da bi? Znači ona tog lika 100%, brate, da. Je ona realna? I kad je ona to ostala? Kad je ostala druga? Ona je to meni rekla pre 15 dana. A kad je saznala? Pa vjerovatno pre mjesec. Znači ono, fazom dve, tri, druga, treća nedelja. Kakav debil, brate. Šta kaže, ne možeš me gleda u reality, u kako ne jedem ništa? Ne gleda uopšte za ovu drugu, uopšte. Uopšte ne gleda. Od kad ne gleda? Od kad sam prestao da jebem? Pa vjerovatno. Sad ja ne znam točno, jer iskreno ti kažem, nisam ni pratila kad si jebao i koga si jebao. Mislim, ja znam iz priče koga si, šta si radi, iz njene priče. Ali ono... Ne, bitno je pratila dok sam jebao, kad sam prestao da jebem, to onda bilo cool, kao do jaja, sad mogu ja da se jebem. Kakav lik, brate, znači ne mogu verujem, koji sam ja debil, brate, što sam nikad povjerovao da je riba car, brate, da će ona da iskulira i pređe preko toga, brate, majke mi... Stvarno misli da će preći preko svega? Možda i preko čega smo prelazili jedno drugom te, brate, to se nije desilo u životu, brate. Nju prozivali, pa mene su isto prozivali, pa me boleo kurac tebe. Ona je zaboravila, brate, razumiješ? To je samo dokaz da sam u pravu bio, brate, sve vreme, brate. Kao prvo, nijedno nisam rekao da sam bio s njom u vezi, ona je to rekla u intervju, brate. Znači, znam sve tebra, sve znam, tada sam sve znao, imao sam sve infoje od spolja, sve sam znao tebe. Sve što je rekla, sve što je rekla drugi put, sve što je rekla svaki put i sve njene kontradiktornosti koje je ona davala u intervjuima. Čas me voli, čas me mrzi, čas sam car, čas sam govnar, brate. Ali ona ni jednog trenutka nije prestala tebe da gotivi, samo da znaš. Ma daj, brate, što mi to znači? Ona je svjesna da je sa mnom zauvek kraj tebra sad. Da ona mene u životu neće moći više da ima. Zbog čega? Zato sam pljasno dve ribe. Ko da nisam pljasno 10 riba pre toga? Evo ti cigara. Drži. Pljasno sam 30 riba, brate, i ona se pljasnula sa 30 likova, brate, pa smo, brate, nastavili. Znači, to ispiranje mozga njenog, razumeš, brate? Sad ću izađe. Pa verujem, ali opet, brate, mislim da je definitivno sve to po realitiju bilo jako ponižavajuće za nju. Šta ponižavajuće? Znači, šta smo mi prošli? Ko je ona govnar, brate? Ja ne mogu da verujem, brate. Ko je ona debil? Šta ponižavajuće? Mjesec i pol dana nađe lika, ona normalna, pa sad i da hoću da abortira i da hoću uvijek s njom, ne bi bio s njom. Ko je ona car, brate? Ja ne mogu da verujem, znači. Ko je ona debil, brate? Kakav retard, brate? Pa to ti kažem, ona blaze debilima, nema jednog pravog prijatelja. Kaže, alo, jesi normalna, brate? Šta nije prestala me gotivi, bre, ona, bre... Ko je sad u WC? Nije prestala me gotivi. Ko je sad u WC? Mislim da nema nikog. Ja se stvarno nadam da ona uzela to sa lagala pa da bi ja istigao sam. Ja se to nadam u krajnjem slučaju, znači majke mi. Pa iskreno ti kažem i ja. Evo, verujem. Verujem, ona je spremala na sve da ja prsnem, brate, ono... Da mi se osveti, da ne znam ja šta. Ja sam mislila da ću ući ovdje, samo da bi mi se osvetila tebe. Šta čekate WC? Ja ne. A ti? Pričam. Hoćeš malo i ovo možda prvo kad ti izneš u vrat? Ne možeš da nas pustiš sad, molim te. Samo da završimo razgovor. A kad završi? Kao muž. Šta je bilo u glavi, brate, tih, to vreme kad je pršnjavala, brate. Ono, svesna da sam imao sve vreme, brate. Da sam kulirao te ribe, brate, da sam govorio da je bolja od njih, ovamo tamo, ona svesna. Nije gledala, nije vidjela je. Brate, ne znam, ženski mozak, ženska glava, ne znam. Šta ti kažem? Gledala je, plakala, patila, ovo ono, noćima. Ugojila se 10 kila. Više to neki status.
Da, brate, istorije, sve, sve ono i glasno. Šta ja pravim problem, ona sama sebi pravi problem ako to radi, brate. Znači, ona, i ona i ja pravimo njoj problem. Ne znam. Ja samo ti mogu reći da je baš teško bilo. I da je jako teško psihički podnela sve to što si radio. Da, što kad sam iskulirao sve, brate? Pa, brate, istorio sam kasno. I pobe, brate. Kasno. Brate, ja sam ovdje u reality, ti ćeš da vidiš ti ovdje, ti si u reality, brate, ja, šta da radim, razumiješ? To sam uradio na početku, sjebao sam se, razumiješ, i evo me ovdje dalje. Pokušao sam izađen 20.000 puta u Gunji. Šta se nisam probao, brate. Pošto sam pukao 50.000 evra, Gunji, ona se napumpala s nekim. Ovo je, brate, da je Bog poslao. Ako je to istina. Ja ti kažem, sve ono, znači ako je ona slagala mene, ja lažem tebi. Znači, ladno će nešto da izgori. Idi, Miljana, vidi šta je ono na šporetu. Ajde. Evo, sad ću završiti samo sa Đeksom. Miljana, baš imamo ozbiljnu priču, nemoj da je smaraš sad, molim te. Evo, prekrižam te, baš ozbiljnu priču imamo. Idi, nadice u kurac. Da me ne bi čudilo da to radi namjerno, da bi se ovo desilo. Ono u pozonu bila, brate, ko zna, ovaj kad izađe, boleće ga kura za mene, ovo ono. Je taj fazon bio? Ne. Pritom smo se mi smo trebali da se vidimo pred moj ulazak. Nismo uspjeli da se vidimo zato što je meni bila puna kuća. I sve to što mi je rekla, rekla mi preko telefona. Pre mjesec dana ja sam rekla moramo da se vidimo, bla, bla, bla. I sad preko telefona mi je potvrdila ponovo. Ja sam mislila da mi sprda iskreno. S jedne strane to do jaja. S druge strane, brate, za razliku od nje, ja sam svestan šta sam izgubio, a ona je zaboravila šta je izgubila. Ne znam, brate, šta ti kažem, pokušaj se iskuliraš i vidi, brate, kad izađeš, sedi i razgovaraj sa njom. No šta razgovaram, ako u drugom stanju neću da je vidim više u životu. Dobro, pozoveš i kažeš jesi u drugom stanju, jesam, okej, čao, i čao, ne vidim pa se više. I da abortira, neću da vidim u životu više, pun mi kurac, razumiješ, da šta radim s njom. Dozvolila tako nešto sebi u životu, zbog čega, zbog Anđele i mine, voli me, baš kurac. Kakav retard ženski, jebem ti život, što se nekad ne zaljubim u neku normalnu ribu, nego u debila. Znači, ne mogu da vjerujem. Ona nije svjesna, da je puno glavu, milion nekih nebitnih ljudi u njenom životu. I to je tačno, i to je ono isto. Nebitni ljudi, brate, njoj pune glavu. Ona da bi pobjegla od realnosti, kao ajde, presečem, ajde, zatrudnim s nekim likom. Kojim ću da prasnijem za godinu dana, tebe ne vidim. Kako tebe, brate? Sanju sam ovo, majke mi ti. Tako kad sam sanjao ovo, tad sam iskulirao sve te. Pa je došao Vojke, rekao mi da pizdi kući, da plače se sa ovim skinom, brate. Iskulirao sam. Hodilo sam i njima. Ona je u stvari to presekao do sad, kad sam prestao sa to radim. Kad sam bleo ovdje, nisam radio ništa. Pa ja tačno ne znam šta se ovdje dešavalo kad se to njoj desilo. Ne, nego nije samo mogla više čekati, ja bra. Nije mogla izdržiti bez... Natalina, molim te. Šta je, brate?
Nikome se ne spava, pa te veruš? Mislim, meni bar. Sad ću ja ići da pušim. Da, krampiri su izgoreli. Ne znam šta da mi kažeš, brate. Ne znam. Ne znam, mislim da uopšte ne treba da se terećuješ trenutno. Ne opterećujem se, brate, veruj mi da imam svetlu tačku tome, brate. Da sačekaš da izađeš napolje pa sedneš, razgovaraš. Ma šta je da čekam? Evo te ljudi ste. Majku. Ona nije čovjek, ona je životinja. Tako sam je uvijek izdvao, ona je životinja. Ona nije čovjek, ona je krava, žaba. Nije ljudsko biće. Meni je, vrati, ne možeš reći koliko krivo sam. Znači, nisam u fazonu tužan, niti sam povređen, tebra, meni je samo krivo. Što je ona to uradila kad si ti prestao ovamo da radiš sve? Da, brate. Ne, nekaj sam prestao, brate. Da li ja ću da pljaskam ovdje, ne, boli me kurac, brate. Ja, da sam izašao pre 2,5 mjeseca, brate, kad sam i planirao da izađem, kad sam molio ljude da ne glasaju za mene, brate, toga ne bi bilo, brate. To je još jedan dokaz da je ona mental. Ja dok sam i bio smirno, molio sam ljude na glasu za mene da me iskuliraju, brate, zato što sam znao, brate, da je riba debil, brate. I to je dokaz da ta riba u stvari nije meni ni bila suđena, da mi nikad nismo ni trebali da budemo zajedno, zato što ona nikad ne bi mogla da sačeka. Ajde, brate, uzmi, radi šta hoćeš, brate. Ja sam ispao klošar prema tebi, ispadni ti klošar prema meni, radi šta hoćeš, razumiješ? A te, brate, da znaš u ovom stanju s tim normalno. Ona normalna, brate. Pa, brate, ne znam što ti kažem. Nije normalno. Pa, ne znam. Nije meni normalno. Znaš da smo, brate, sad ti imamo 3 godine, brate. Znaš koliko se riba borila, brate, da kažem javno da mi je riba. Najzad kad sam rekao javno da mi je riba, ona, brate, uzme i nađe novog kao lika. Te, brate, ceo život izbjegam da kažem da mi je riba, brate. Sad kao šta, kao? 3 godine sam se cimala za džabe, ovo, ono, znači to je priča ceo život. Cimam se s tobom, evo, već godinu dana, cimam se s tobom već 2 godine, cimam se s tobom već 3 godine, brate, ne znam da li je za džabe ili nije. I evo, sad kad sam javno izreklamirao, ono, i rekao i sve, i kapiro i ja sam prvi put da nisam s njom zajedno, brate, da se nismo vidjeli. Maksimum što može se desiti da se nismo vidjeli mjesec dana. Niko! Nadežda! Maksimum što može se desiti se ne vidimo mjesec dana, sad se nismo vidjeli 4,5 mjeseca. Eto, brate, dokaz da ona ne može izdržiti 4,5 mjeseca, da ne zatrudni riba. Majke mi, ja mislim da nije toliki retard da ona mene sad lera. Ja stvarno verujem da nije toliki debil riba. Koliki god da je lik, brate, koliko god da je srećna s njim, da verujem da nije toliki debil. Au, jebem te. Ne znam šta bi bolje bilo da te lera? Bolje bi bilo da me leraš, jer sam navikao na njene povrede i na njene pokušaje povređivanja mene, već ne znam koliko vremena ona pokušava da me povredi na sve moguće načine, da mi vrati, da mi se sveti, da mi pokaže koliko sam ja nju povredio, bla, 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 bla. I na kraju, kad, brate, sam u fazonu, ono kao, to je to, debela je nača, debela je ovo, debela je ono, ona uzmi kao, šta? Uzmi. Si gledala, brate, šta radimo mi, brate? Da. Si pratila, brate, šta radimo mi? Koju smo mi priču imali, te brate, to ne postoji na svetu, evo, majke mi, imao sam koliko riba u životu, to u životu nisam ono doživio ko sam doživio s tim debilom, brate. I opet mi bilo da jasno. Nešto što nikad nisam doživio, brate, i ona riba sve to zaboravi za mjesec i pol dana, te brate, od sad, unazad. Pritom, znam, brate, da piše i statuse i fura slike u mojim majicama, u ovo ono, rezervišem i dalje, kuči se time što je reklamiram, znači
nije fair do jaja, brate. Sa god da sam je uradio, brate, kogod da sam je izblamirao, brate, nikad je nisam pominjao dok nisam saznao da ona, brate, dala intervju i da ona mene naziva njenim dečkom s kojim tri godine. Znači, nikad namjerno nisam tebe povredio, samo sam je teo dobro u životu tebra. Ona to vrlo dobro zna i ne mogu da vjerujem da je to zaboravila, da je zaboravila, brate, moj vibe, da je zaboravila, brate, kako mirišem, kako izgledam, kako, znači, sve, brate, ono, kako s njom blame, brate, sve, razumiješ? Znači, ajde nešto da sam uradio, brate, ako sam jebao dve ribe, ono, nebitno u životu, brate. Što su je smarale likovi, to je nju ubilo, što su je likovi, znači, nju u životu nisu likovi startovali, videla si na live-ovima. Dalje nju nekad lik startovao s nekom forom, mala, imaš, ne znam, lepe tetovaže, lepe oči, lep nos, lepe nozdrve, lepe uši, lepo, bilo šta, brate, sviđa mi se kako se smeješ, sviđa mi se tvoji zubići, bilo šta. Ne, brate, bilo koji lik koji je startao bio u zonu, ladno su s onim Jacksonom, ladno su s onim nosatim, ladno su s onim debilom. Nijedan lik u životu nije startovao, normalno uvijek je startovao preko mene. I sad likovi su u zonu, ladno si bilo s onim likom, ladno si bilo s onim, to je nju ubilo tebe. 100%, zato je i do jaja, brate. Zato ne znam šta je bolje, majke mi, da li me lera sada ili brate, je stvarno, brate, ono, napumpana riba. Koji blam, brate. Iskreno, ja bih lično više volila da te lera. Iskreno. To nije debili to da uradi, brate, da kaže ortakinji koja ulazi u reality ere, da je potvrdi, brate. Posle koliko? Posle skoro mjesec dana. Neću da odvređem, brate, ovdje da nazivam imenima koji mi sad ne nazivam. Znaš koliko ljudi... Ajde, puši. Znaš koliko ljudi sad, brate, koji su je gotivili tebra i koji je nisu gotivili, priča o njoj sad ovog trenutka tebra Havelja stvarno, tako? Verujem mi da nisam sanjao ovo. Pre ne znam. Dva mjeseca. Ja bih sad se sušio. Koliko ljudi nju nisu gotivili, koliko sam ja uzizao tebra. Znači, ona nikad nije bila toga svesna. Ja sam nju lično prozivao, ali sam ju uzdizao u svakom mogućem društvu, u svakom mogućem trenutku, brate, jer je stvarno do jaja osoba, dobra osoba, brate, bila, znači, nesebična. I ovdje koliko sam ju uzdizao, brate, koliko sam sve ribe spuštao i nju uzdizao u fazonu da ona nikad ne bi trebala da uđe ovdje, da ona nije za ovdje, da ona bi se satrla u ćošak, brate, i nikad se ne bi grabila za hranu ko ove ovdje ribe i nikad ne bi se brala za budžet. Ja bi u ćošku, sećam se to. Dobro, da, sećam se i ja da je to rekao, da. E, tad sam bila sa njom na telefonu. Šta je rekla? Ništa, kao upravo je, on me najbolje poznaje. Pa ne, svestan ne poznaje niko na svetu ko što ja poznajem. Znači, nijedan bivši svestan, dečko, brate. Da si svestan šta se zapravo izgubio. Brate. Ali si verovatno do ovog trenutka mislio da je nisi izgubio. Pa, nemam pojma, brate. Znao sam da sam izgubio te, brate. Znao sam da sam izgubio, ali znao sam da ću uvijek moći je vratim, brate. Zato što je niko ne poznaje kao ja. Niko neće jebati kao ja. Niko neće, brate, niko se neće ložiti na nju kao ja. Znači, može taj lik da se loži na nju, ne znam koliko, ona je stvarno preslatka i sve to. Ali taj način na koji se ja ložio na nju, to je nešto što... Ja nisam mogao da pobegnem od toga. Znači, mene kad je bio blam što sam bio s njom, kad je ona bila diskutabilna i najveća ona deginka na svetu, ja nisam mogao pobegnem od tog loženja. Jednostavno nisam mogao protiv sebe, nisam teo protiv sebe. Nisam, bio sam u fazonu što bi ja, brate, furao tu prepičku kad se ja ložim na debelu, brate, razumeš? Znači, debelu bi mogao jebem 10 puta, ovu prepičku bi mogao jebem 3 puta, razumeš? Znači, ono, i uvijek je bila nemoralna veza, i uvijek je bila ono,
pogana priča i sad on je zaput ono kao nešto moralna kad je priča javna, ovo ono. Sve vreme smo javni, ceo život mašta o tome da budemo javni. Ceo život se trudi, aj napiši status, aj ovo, ajde napiši relationship status, aj daj da ja napišem status, aj snimam live kod tebe. Brate, gledala si, nisam je dao snima live od mene, brate. Lerao sam je namerno, namerno nisam teo to da joj dam, zato što sam znao čim joj dam, ovo će se desiti. Što je glupa, ko kurat, brate, kao i svaka druga riba, samo što sam ja, stvarno, brate, ne znam, obožavao. Tijana, ako si, ako to je istina, tebra, znači, bukvalno zaboravi na mene za ceo život, brate. Bukvalno, neću u životu, znači, kad te sretnem negde, bukvalno neću te pogledati. Tu sreći ću te, čao, i to je to, znači, srećno ti bilo, brate. Kakav je retar, znači, ja ne mogu da verujem, malo, brate. Ja ne mogu da verujem da si ti sanjao to. Sanjao sam pre dva meseca, tebra, izlazim napolje da se to dešava, brate. Blame da kažem to, blame da kažem. Ljudi, znaš koliko ljudi zna našu priču, tebra, ona nije ni svesna. Ona misli samo ti njeni debili, brate, nebitni u njenom životu koji pune glavu, da samo oni znaju, brate. Normalno da ti pune glavu kad hoće te pune. Neću ja znam ko je lik, mogu pretpostaviti samo. Iskreno ja ne znam. Ja sam pitala ono kao, ne znaš gore kuki. Mislim, ja i tebe nisam znala lično, znala sam te sa lajbom. Kapirao bi jednog lika i za njega bi rekao da je debil. Ona da je debil, ne on. Samo tog jednog lika bi iskapirao. Ovo ostalo debilka. A ona kao plače, pati. Šta plačeš, patiš, brate, kad si uradila 700 puta goru stvar, pa sam ja ovde napumpao neku ribu. Ko da nisam mogao, tebra, razumiješ? Ne daj Bože. Au, brate. Kritična situacija, baš. Ovo je najgora stvar koja je mogla neko se desiti u realitiju, majke. Mislim, brate, i nije. Nije, brate, ono. Kapiram i nju, brate. Donekle. Kapiram je samo, brate, to što ja nisam dao, brate, da me nazove njenim dečkom. I to sam sad sebi dokazao da nisam trebao da radim i dan danas. I brate, i ovde kad nisam pominjao nju kao svoju ribu, ona je patila kući. Tog trenutka kad sam je pomenuo ovde kao svoju ribu i kad sam rekao, dobro, riba mi je, ne mogu više bežim od toga, 3 godine smo zajedno tamo, kviz upoznavanja, pitaju Minu kao koliko je Jackson bio sa svojom bivšom ribom, ja kao, i ona kao kaže, 3 godine. E od tada, brate, sam ja počeo da je kategorizujem kao svoju bivšu ribu, ribu kako god. I ona se od tada uobrazila, tebra. I to sve, te njene suze, to je samo ovo sve dokaz da je to sve fake, brate, da je to čista sueta, tebra. Pa nije, brate, bilo jeste fake. Jeste sueta. Pa nije fake, zato što sam ja radio na suetu ceo život, brate. Zato što sam ružan, zato što sam debil, zato što neću da dam to što ona hoće, zato što je prozivaju tu neki šmekeri, razumeš, za mene, a ona vrlo dobro zna da nikad neće niko jebati ko ja i da nikad neće, brate, imati taj vibe ko što ima sa mnom, tebra. Ona u srećnoj vezi, to je jaja. Znači, tebra, ostani u toj srećnoj vezi i nemoj da si, znači, o, brate, koji debil, znači, šta je ona izgubila, ono, ona nije svesna, brate, kako, koja bi priča bila da sam izašao, brate. Ako je svesna, da bi ja bio s njom, brate, ono, i da bi je, ono, bukvalno, ne znam, ono, znači, ona vrlo dobro zna, ona se obrazila od kada je dobila, brate, pismo, ono, ne razumiješ. Tako? Recimo, nije se obrazila, nije se ona ništa drastično promijenila, veruj mi. Osim što je, ono, patila, bila zabijena u kuću, ugojila nije. Se, konstantno gledala zadrugu, trajala i verovatno devojci, brate, kliknulo, kliknulo, kao, što, kao vidi, ovaj se loži na mene, debil, aj, koga jebe, eto, tako je kliknulo, veruj mi. Ista si, Tijana, kao i svaka riba na svetu, ništa se ne razlikuje, žena, to je to. Sad si to dokazala, još si ispala debil i, brate, bar sam ti nabacio followere na Instagram. Jepem te usta, glupa. A preslatka, brate. Kakav debil, brate.
Hvala Bogu, brate, ono... Brate, ako je to istina, brate, hvala Bogu mi pogleda, bukvalno. Ako nije istina, ne znam, znači, ne znam, brate. Ne znam se šta je gore, da li da nije istina ili da li da je istina? Pa normalno da je gore da je istina tebe. Zato što ovako me neće izgubiti, razumiješ? Da nije istina, brate, skapirao bi da je bolesna, brate. Da je bolesna, ko što je bila do sad bolesna, je bila spremna na sve. Da je bila spremna na sve. Kako bi me iznervirala, kako bi me zadržala u svom životu, kako ne bi zapalio s nekom drugom pičkom. A ako je istina, onda samo dokazuje da sam ja sve vreme bio u pravu, da nisam trebao da je pružim ništa u životu od svoje pažnje jedan minut. Šupičku. Ovo je kao pržila ove krompire, sve zapalio. Nadam se jebote ili ovdje ima više luka nego krompira. Tamo ovaj narod, pošto nije pao na fizički izgled,